Molim te, samo normalno da budeš, znači... Što nisam? Pa zato što ti imaš tvoje momente, znači molim te samo bez toga, jako normalno želim da popračam. Znači, nedeljama imam problem. Ja ne mogu više da budem s tom u krevetu. Jutro si me probudila, ti ne kapiraš od kog značaja je meni da spavam. Dobro. Nije mi dobro danas zato što si mi prekinula san. Dobro. Imaš 6 slobodnih kreveta u kući. Dobro. Ja sam voljna da ti izmaestriram gde god hoćeš da ti nađem, da se dogovorimo, kaži mi gde hoćeš, sredit ću ti taj krevet. Ali ja ne želim da izađem iz svog bunkera. Znam, razumem te, ali ja sam zauzela taj krevet. Izvini, Ana. Stani sekundu, samo da završim. Ja te nisam, Bože, povredila. Nisam probudila namerno, nego sam se uspavala. Iskočila sam iz kreveta zato što me je pozvalo drvo. Da ne bi... Nisam me probudila kad si skočila iz kreveta, nego kad si došla da uzmiš neku stvar. Pa da. Zato što me drvo probudilo, to jest pozvalo, a ja sam bila u kupatilu i krenula, to jest u garderoberu. Ana, nije bitno. I stavila četkicu. Ne znam što da ti kažem. Pa pričamo sad nešto. Pa dobro, rodni zna svakako koja je situacija. Pa dobro zna, ali... Pričite, ali još bolje. Ovaj bi što stala kažem. Sama sam ti još jednom. Hoćeš da mi daš za nokat? Šta, ne, mislim da si ne iskoristio na pare. Mokra je izbredala i to. A nema veze, probat ćeš da ih... Dobro, daću. Nego što sam ja gledao to gde imaju im fani kao klips i momenti gde šteka pere, razumiješ, ja sam to znao. No, nismo mogli, mi nikada nađemo dinara. Ha? Mi nikada nismo mogli nađemo dinara. Znam, tu zato sam gledao i ovde ima, može već neko našao ili u toj sezoni je neko našao, razumiješ? Ma niko nije našao da smo. Niko nikad nije našao jedan dinar. Eto, makar će ponaći. I... Ja sam se uspavala, jutro s prvi put. Ana, nije bitno. Dobro, mogu da završim ja, da ne pričaš samo ti. Znam, ali nije bitno razlog zato što si bezobzirna bila. Ne, nije tačno, pusti me da završim. Moraš nekad da pustiš nekog da ti nešto kaže, pa da ti kao se pravo. Ne da ti imaš svoju priču. Ne znam šta ćeš da kažeš. Ne znaš. Prvo me je drvo, probudila sam se u 12:10, što ne znam kako se desilo, ali vjerovatno zato što se jutro desila stvar koja se desila. Nisam mogla da zaspim jer mi je probudila matora, posle ti. I ustala sam i stavila pastu na četkicu. I u tom momentu je drvo reklo, Ana, rajski vrt. Ja sam dotrčala, prvo sam se saplela. I zato sam pala na krevet, a ne zato što sam skočila namerno na tebe, nego sam se saplala na rodnive papuče i pala na krevet. Kad sam htjela da uzmem, šta sam već htjela da uzmem, da mogu da dođem u rajski vrt. I zato sam pala na tebe. Normalno, ti si skočila, ja sam ti rekla... Ana, bila si ovako obučena. Da, bila, kakve veze imaš, šta sam imala obučeno? Hoću ti kažem, već si otišla, presvukla se i došla. Nije bila, ustala sam pa sam bunavna. Ne, minut pre toga sam ustala. Jesam bila bunovana, ne bi to saplala sam se na njegove papuče i pala na krevet. I ti si skočila, tu počela da vrištiš, ja sam ti rekla dobro izvini, nisam namerno. I onda si ti rekla, ma boli me, ne, ti nemoj da lažeš. Ti si rekla, boli me kurac što nisi, šta si već rekla, onda sam rekla, pa boli i mene kurac. Zato što ti imaš taj gard i ti imaš taj stav, tako neko nešto... Naravno, zato što ti ne kapiraš kad to uradiš meni. Ljudi, vidi, možda shvatiš da neko mož i ako ti pogrešim i kažem, sorry, nije namerno, i ti mi kažeš, ma boli me kura što nije namerno, a šta misliš da iz toga boli me kura što nije namerno, ja treba kažem, jo, Cveta, molim te, izvini što te boli kurac. A ti ne razumeš razliku između tvog boli me kurac i zašto je moj boli me kurac? Moje boli me kurac je boli me kurac, a moje je bilo boli mene kurac. Pa okej, ali ti ja nisam namerno probudila, žena Božja, pritom si ti mene juče probudila sam, ja tebe rekla boli me kurac, ja sam rekla opušteno. Aj, budi realno jedno. Zato što sam te probudila uveče kad spavaš. Kakve veze ima, imam pravo da spavam. Ima veze. Pa nema. Ima veze. Pa nema, ja imam tako pravo, to je moje vreme za odmor, to je naše, ja tad imam pravo da spavam. Slažem se, ali ja ako ne spavam u kontinuitetu određen broj sati, desi mi se ovo, da ne mogu da dišem koliko sam nadovena. Dobar, ti si noć probudila kad je bila frka oko matere i Uroša. Nisam. Jesi, da, probudila si se, okrenula si se, digla si glavu i pitala si me šta je. Ja sam rekla, ma nema pojma, svađaju si, ti si nastavila spavaš, nastavila da hrčeš. Ja se toga ne sećam. Pa, nastavila da hrčeš. Znam, ali ovoga se sećam jer sam se probudila. Dete rodni drmao za nogu i ja sam te drmala da možemo da zaspimo. Pa, ali to pokušam ti... I okej, ti nisi kriva za to što hrčeš. Znam, ali ja se ne sećam, to znači da se nisam probudila. Pa, razgovarala si sa mnom. Ja pričam u snu. Pa dobro, okej, ali kažem ti opet, ja sam mogla da odreagujem, nisam.
Dobro, ti onda i dalje ne kapiraš što ti pričam. Moraš nekad da budeš... Vidi, moje zdravlje nije za kompromis. Moje zdravlje nije za kompromis. Ali ti je to došlice u realiti, onda će te svako buditi dve... Neće, mene ne bude stvari kad me neko ne pipa. Koliko se derundaju, jedu govna, pa mene muzika ne bude u pola danas. Pa dobro, vidjet ćeš kad budu bile tuče, kad budu bile haos, kad budu počeli da padaju preko tebe, da ne znaš šta se dešava. Ne, zato i spavam u ćošku da ne prilazi puno ljudi. Ima veze da spavaš. A nema, brate, bila sam, znam šta se dešava po kući. I to isto, kako da ti objasnim, ti meni juče objašnjaš da ne počinje emisija određeno vreme, a ja znam kad počinje emisija. Ne, znači... Ja znam kad počinje emisija, ali ove godine je totalno sve bilo izokrenuto početku. Ja ti pričam ove godine, kako je ti meni... Sad je počelo da ide kao prošle godine. A ti meni pričaš kako nije tako. Nebitno, imaš užasan stav i ne prijami i pritom se uopšte ne družimo, družimo se kad se ti šminkaš pa eto popričaš šest reči. To je ono što sam ti rekla na početku. Ja ne želim da smaram bilo koga ili bilo koga da jurim, a ti dobro, to očekuješ. Dobro, onda nemoj da me smaraš, nećemo se onda družiti. Meni to nije smaranje da sedneš da popričaš s nekim. Ne, ti misliš da je to smaranje. Možeš ti nekada da priđeš ili ne. Moraju samo tebi da prilaze, da podilaze i da kao sve to, da te ovako jure, da te... Dobro, evo, ja sam pa tako. Pa ja te pitam, okay, ali to mora tako? Nije, ali ti tako shvataš. Jeste, zato što ti meni nikad nisi prišla. To je tvoje viđenje. Druže, to je činjenica. Aj, reci mi jednom da si mi prišla. Sem onoga posto što si mi zamerila. Ja ti nisam prišla, ali zašto bih ti prišla kad ti priđem? Jednom sam ti prišla da sedimo tamo. Ti si ustala posle minuta i rekla moram da imam da ne znam ja šta. Vraćaš se sad na nešto što smo već rešile. To jeste bila moja greška kad je bilo na zidiću. I pokušavam ti objasniti zašto bih ti dalje prilazila. Sada kad si ti napravila grešku, na tebi je da priđeš i pokažeš da ja sam u krivu. Koju grešku? O čemu pričaš? Jo, brate... Ja ti pričam... Ne, ti sad meni pominješ... To je ono što su ti juče za stolom isto zamerali. Ti sad meni pominješ nešto što je već rešeno. Ako sam ja pogrešila tad, ustala od tebe, jesam, priznajem, i rekla sam ti izvini, jebi ga, znaš kakva je bila situacija. Da, i pošto si sjebala, znači sad ti treba meni da priđeš, zato što sam ja jednom prišla i ti nisi htela. Ja sam ti prišla pre neki dan, rekla sam ajmo napolje da blejmo, ti si rekla ne mogu, hladno je. Pa to... To je sad... Ali prišla sam ti. Nije da nisam. Kad je to bila? Jer bila nedelja. Mislim da je nedelja bila kad nemamo ništa. Nedelja bila. Ne znam, nećem s to. Jeste bilo. Ja nisam se naljutila, nisam ništa okej, hladna ti je, to je to okej. Ne mogu sudim da se ne sjećam. Rekla si mi onda pre par dana, ajde da... Nije bila nedelja, nešto bila. Kad smo blejale ono jednu noć do 7-8 ujutru ti je i rodi, i rekla si ajmo sutra da blejimo opet. Top mi je bla bla bla, rekao ajde važi i došli smo rodni i ja i čekamo te da blej, ti kaže evo samo da, ne znam šta si, da li si bila, puši cigaru, pereš zube, nebitno, samo završim, dolazim da blejimo, nisi došla do ujutru, mi zaspali. I jebi ga, imala si u tom momentu nešto preče, nešto bitnije što bi trebalo da se ljuti zbog toga. Dobro, opet ne razumeš zašto ovo pričam. Ne, ja razumem savršeno, ja nisam glupa. Dobro, ajde onda da rešimo. Ovu situaciju. Hajde da rešimo, ali normalno da rešimo. A ne da rešimo tako što ću ti da kažeš svoje i to tako mora da bude. Ili da ja kažem svoje i to tako mora da bude. Ja to tako ne rešavam. Kompromis je rešavam. Okej, kompromis je da sam voljna da ti nađem gde želiš da ideš. Dobro, okej, ali ja ne želim da idem iz toga, zato što su mi tamo sve stvari, zato što tamo niko ne može da mi kradu. Dobro, pomerit ćeš stvari. Ali ne želim jer svuda mogu da mi kradu. Mogu i ovde da ti kradu. Ne mogu. Mogu. Ne mogu, još nisu. Što ne mogu da ti kradu? Pa još nisu. Pa isto tako ni tamo još neće. Mnogo je teže da mi ovde kradu. Ne, teže je da ti kradu iza kreveta. Ne, nije. Evo ti Šaj čuva stvari iza kreveta i Šaš koji je ovde matora, alo, koji nikad niko ništa nije ukrao, kradu iza kreveta. S matorom je druga situacija, ne uzimaj to u obzir. S matorom je druga situacija. Pa znaš za situaciju od jutra? Da, i ne, od jutra znam da se nešto izdešavalo, ne znam šta se izdešavalo, ali... To ne možemo da ubrajamo. Ali dobro, ne, pričam za Tunu, na primjer, u početku, ne znam da li je to isto. Može to... Pa eto, i meni su to ukrali, šta je onda isto? Sem šetio. Ali to tebi su tad ukrali... Ne, prije mi da spavam s tom, Ana, nije mi dobro, razumeš?
pa dobro, šta sad ja trebam da radim da izađem iz kreveta u kom sam od početka? Šta? Ali ja sam uzela taj krevet. Ne, ti si moj gost u krevetu. Nije to tako, jeste, Ana. Nije tako, rekla smo ko jeste. Prvi uđe da zauzme krevete i to je to. I isto bi bilo ušla? Da sam ja prva ušla, zauzela, ja to je zauzela tvoje za i moje, mene i rodnija. Ja zauzela za mene i rodnija, a ti nećeš pored Adama. Ne, žao meni se to sad ne sviđa što ti sad neću ali, da izgovorim nas, grubo, ali lažeš. Ali od nas petoro. Nas petoro imamo isto mišljenje pored tebe. Koje mišljenje? Da je to ja sam zauzela za nas, ja i rodni ali smo trebali da imamo. Ali si zauzela za nas, automatski je to i moj deo kreveta, ali nije tvoj. Ali nije tvoj deo kreveta, to su naši kreveti, ja sam zauzela za mene i rodnije, pa si ti izmislila kako neće pored muškarca da spavaš. Ne, nisam izmislila, to možda pitaš i rodnija i bilo koga, da sam još pre karantina rekla da ja neću sa muškarcem da spavam u krevetu. Ni meni ni rodniju nisi. Čak sam i u butiku kad smo bile rekla da ja sa muškarcem neću spavam u krevetu. Nisi. Jesam. Ja sam tvrdim da jesam. Evo ja kažem, meni nisi. Tebi, sve to tebi. Dobro, evo ja nemam tu informaciju u glavi. Pa, ti prihvataš informacije samo koje tebi odgovaraju. Znam, ali ja se s tobom nisam dogovorila ću spavati. Ti prva znaš da ću spavati pored rodnije. To ti jesam rekla u butiku i to prva znaš. To znaju svi ne, da ću spavati pored rodnije. Da ćeš spavati pored rodnija, ali uopšte nismo znali da su bračni kreveti. I jebi ga. Jebi ga. Ja sam zauzela svoj krevet za sebe i rodnju u koji si ti ušla zato što mora po tim i tim uslugom. Ne, ne, to mora okay, samo ako sam ja izašla tebi u susret i napravila kompromis. Nije da tako. Uđeš. Jeste, nije. Ana. Ana? Pa ne mogu da kažem da jeste kad nije. Ali jeste. Ali nije. Hoćeš da zovemo Adama i rodnije? Da ti kažu isto? Aj sačekaj. Ma boli me ovo, evo, može i treća osoba. Ne, ne, uopšte ne. Ne, može, zato što hoću da čujem i treće mišljenje. Pa nema šta, ono nema veze sa tim, ono pa? Ima pojma o čemu se radi. Pa? Može da kaže svoje mišljenje. Zašto bi mi trebala treća osoba, šta mi treba podrška od nekog? Da gasim ovo. Ne želim više da budem s tom u krevetu. Eto. I voljna sam gde god želiš da ideš da ti namestim. Dobro, ja ne želim da izađem iz kreveta i to je to. Morat ćeš. Nemoj da me teraš. A ne moram ništa. A nemoj meni te pretnje. Ne, mislim... Dobro. Može...